Idemo u naš beogradski studio. Naš gost je Pavle Kilibarda iz Beogradskog centra za ljudska prava. Najprije, dobrodošli u program Al Jazeera. Evo dakle, u posljednje vrijeme u nekim europskim zemljama poštravaju se kontrole na granici, najavljuje se suspenzija Schengena, njenjaju se propisi za rad lakše deportacije stranaca, raste otpor prijemu izbjeglica, traže se dragocenosti od ljudi za financiranje njihovog smještaja Oprostite na ovo malo duže uvodu, jeli, ali imajući sve to u vidu, jeli realno očekivati neko zajedničko, konkretno rješenje tog pitanja, evo, ove 2016. godine? Pri svega, dozvolite mi da vama i vašim gledalcima poželim dobroveče. A sada, kada govorim o ovoj temi, ja ću odmah da se ogredim i da kažem da je ovo jedna oblast u kojoj su neke stvari ne samo nemoguće zapredvideti, nego su izuzetno teške i za opisati. Postavljamo pitanja koje se odnose na, na najviši nivo odlučivanja i koji se odnose na uh, ulogu i odlučivanje velikog broja aktera, uh, pre svega u Evropi, ali i van nje. Ono što možemo, po mojom mišljenju, sa sigurnošću da kažemo, jeste, uh, a to su i potvrdila i istraživanja i mišljenja i međunarodnih organizacija i velikih međunarodnih nevladinih organizacija jeste da će najverovatnije u toku 2016. godine izbjeglička kriza u Evropi da se nastavi, ako ne i da postane gora u smislu brojeva. A, ono što će do čega će to neminobno dovesti jeste ono čemu smo već, nažalost, svedoci, a to je nešto što bismo slobodno mogli da opišemo kao anti-izbjeglička histerija koju su u nekim segmentima izbjeglička društava u određenim evropskim državama a, sve više može primetiti a, i ono što je možda najnegativnija pojava, jer to je, bojim se, jednostavno neminovno da kada imate ovoliki broj izbjeglica, imate i one koje se takvih brojeva plaše, nekada je opravdano u smislu a, kako bi jedna zemlja mogla pravilno da se postavi prema tolikom broju izuzetno ugroženih ljudi, ali opet sa druge strane bojim se da smo i svedoci manipulacije izvesnih Uh, i primećujemo da su u mnogim evropskim zemljama neke stvari koje zaista nisu na bilo koji način povezane sa izbjegličkom krizom, sve više u, sa njom dovode u vezu. Počev, možda ne i počev, nego čak je kulminacija ovakvih, uh, dakle, uh, mogli bi smo slobodno reći manipulacije, jeste bilo kada su bili napadi u Parizu, kada se, uh, i sada kada smo ima videli smo za za novu godinu ove strašne zločine u Kelnu, ali moramo imati na umu da nisu izbjeglice krive za to i da ako je među počiniocima ovakvih zločina bilo izbjeglice, to je sasvim normalno, jer ako vi imate milijon izbjeglice u Evropi, sasvim je normalno da će među njima biti nekoliko kriminalaca. Ono što je važno jeste da se ovim činjenicama ne manipuliše, da se ne govori o nekakvim kulturološkim i drugim razlikama, što je danas sve popularnije, i da se uvek ima u vidu da su izbjeglice zaista, a ovde jeste reč o izbjeglicama, u najvećem broju slučajeva govori o jednoj izuzetno ranjivoj kategoriji koja zapravo na prvom mestu već sama beži od onoga čega se i mnogi građani Evropi, u Evropi plaše, mislim, pre svega da. na terorizam. Dakle, evo, teško je predviđati stvari, osim da bi se izbjeglička kriza mogla produbiti u ovoj narednoj 2016. da se malo pozabavimo našim dijelom svijeta. Evo recimo konkretno u izbjegličkim centrima u Srbiji borave izbjeglice iz Bangladeša, iz Nigerije, Pakistana, za koje je granica zatvorena. Kakva je daljna sudbina tih ljudi? Da, ovo je jedno od možda najkompleksnijih pitanja koje se danas tiče ne samo Srbije, nego uopšte zemalja Zapadnog Balkana. Uh, verovatno ćete se setiti da smo, da je još 25. oktobra postignu dogovor između uh, zapravo svih zemalja duž zapadno, takozvane zapadno-balkanske rute, među kojima su i zemlje zapadnog Balkana, ali i neke od uh, glavnih zemalja odredišta unutar same Evropske unije, uh, o uspostavljanju jednog sistema međusobne saradnje i komunikacija u regulisanju izbegličke krize. Uh, nedugo zatim, jesmo yes, dakle to je bilo u oktobru u novembru je došlo do toga da su je najavljeno da nekoliko zemalja zapadnog balkana dakle zapravo od Slovenije do Makedonije će vršiti selektivno propuštanje izbeglica koje pri svega ulaze iz Grčke i Bugarske u Makedoniju i Srbiju. Postavlja se pitanje i još tada kakva će biti Uh, sudbjena onih koji ne dolaze iz ove tri zemlje, a to su Irak, Sirija i Afganistan, koje su opisane kao ratom zahvaćena područja, te samim tim jedine zemlje, navodno iz kojih dolaze izbjeglice, uh, koji mogu biti primljeni uh, sa jedne strane na teritoriju država Zapadnog Balkana, a sa druge u postupak Azila. Uh, stvar je, međutim, malo kompleksnija. Mi smo odmah zatim imali, od, da kažem, političara na najvišem nivou u čitavom regionu uh, pravdanje ovakve politike, i imali smo, dakle, navode u medijima o vraćanju onoga što se danas naziva ekonomskim migrantima, to jest ljudi koji ne dolaze iz ove tri zemlje, a koji su se našli na području Zapadnog Balkana. Međutim, bez obzira na to što svakako izvesno ograničavanje pristupa postupku ozila postoji, Ono nije sasvim očigledno nama koji radimo sa izbeglicama i tražiocima azila, neposredno da su ljudi zaista koji su već prisutni bili u zemljama Zapadnog Balkana u nekoj značajnijoj meri bili onemogućeni da izreze nameru da traže azil. Ono što je bilo problematično jeste nemogućnost da se nastavi put recite mi, recite dalje. mi, dakle da li se njihova prava ljudska prava jasno krše. Dakle, govorimo o ljudima koji nisu iz Sirije, Iraka, Afganistana, koji su zaustavljeni u zemljama regije, zaustavljaju se u zemljama regije i ako se krše, krše se jasno, jeli? ali evo da potvrdimo na osnovu čega, kakve su sankcije za zemlje koje to rade. Ima li sankcija? Ukoliko je jedna zemlja, bilo koja je zemlja, bilo koga na bilo koji način sprečava da izrazi nameru da traži azil, Da ga pusti ili nju u postupak azila ili ih vraća bez ikakvog sprovedenog postupka, što se svakako dešavalo u zemljama Zapadnog vulkana, uključujući Srbiji, odgovor je potpuno nedvosmisleno da. O, reč je o kršenju ne samo međunarodnog izbegličkog prava, već i o kršenju međunarodnog prava ljudskih prava. Uopšte međunarodno pravo, nažalost, ima relativno da se tako izlazim, slabe mehanizme za osiguranje sobstvenog sprovođenja. Međutim, u Evropi je to malo drugačije, s obzirom da u Evropi postoji Evropski sud za ljudska prava kao telo koje vrši nadzor primene Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, pri čemu svaki pojedinac, bez obzira na državljanstvo, bez obzira na poreklo, može ovom sudu da se obrati, uključujući u slučajevima kao što su ovi. Dakle, neko ko je vraćen sa granica Makedonije ili Srbije, koji je u suštini izbjeglica, kojom je nije omogućena zaštitu u ovim zemljama, može da se obrati Evropskom sudu za ljudska prava i verovatno je, ne bih da predviđem bilo što sa izvesnošću, ali verovatno bi dobili da. slučaj koji presuda koja obavezuje sve ove države. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Bio je to Pavle Kilibarda iz Beogradskog centra za ljudska prava.